Dakle, saglasni smo da se u slučaju Titove smrti dozvoli Jovanki prisustvo sahrani. Nisam mogla ni da čujem, ni da vidim svoga muža dok je bio u bolnici. Jedino su mi dozvolili da se dva puta interesujem za njegovo zdravlje. Nikola Ljubičić je smatrao da Jovanku treba preseliti silom. A Branko Mikulić predlagao je da se Jovanka iz Užičke iseli svim sredstvima. Moramo znati njeno kretanje, koje dolazi, gde ide i sve to. Uvek su govorili da imam uticaj na Tita, a ja sam jedina uvek bila iskrena sa njim. Svi ostali su ga uglavnom lagali. Jovanka Broz i tajne službe. Ponedeljkom u 21.50 na Prvom.